Zbog čestih odrona na putu Temska Topli Do, ovaj putni pravac posebno na tri lokacije je u veoma lošem stanju, te je neophodan oprez. Iz programa hitnih intervencija 9. marta, po nalogu javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, odron sa puta je raščišćen. Prema rečima Slaviše Svilarova, situacija na ovom putnom pravcu se stalno prati, jer je na ovom terenu aktivno i nekoliko klizišta. Gradska uprava Pirot krajem prošle godine postupkom javne nabavke angažovala je preduzeće Harmonija Projekt iz Ivaljeva, koje je završilo idejno rešenje za sanaciju kritičnih lokacija. Projekat za sanaciju tih klizišta se radi. Da podsjetim samo da je krajem prošle godine na javnoj nabavci koje je grad raspisao izabrana firma Harmonija Projekt iz Valjeva koja radi na izradi projekta za sanaciju tih klizišta, s obzirom da mi kao preduzeće nemamo kapaciteta stručnih za takve vrste projekta. Ono što mi, pošto smo u stalnoj komunikaciji sa projektantom, on je već izradio idejno rešenje koje je prezentovao nama, mi gradskoj upravi i trenutno se radi na projektu za građevinsku dozvolu i očekujemo da verovatno za mesec i po projekat bude gotov. Jedan od mogućih izvora finansiranja je iz budžeta Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, kaže Svilarov. Tri klizišta, tri potporna zida, dužine su te deonice koje su oštećene nekih 20, 30, 40 metara zavisi, sama visina potpornih zidova je negdje 6 do 10 metara, tako da jeste zaista ozbiljan pre svega projekata, kasnije naravno i samo izvođenje radova će biti oteženo i samim konfiguracijom terena i pristupom mehanizacije, ali, kažem, takvi su razgovori vođeni, očekujemo da to se uspešno završimo tokom leta. Već su obavljeni prvi kontakt i razgovori sa Kancelarijom za javno ulaganje, s obzirom da oni imaju poseban fond za sanaciju takvih klizišta i očekujemo da se u toj saradnji pronađe način da se klizišta saniraju. Da je reč o finansijski ozbiljnom poslu, potvrđuje i predračunska vrednost posla koja iznosi 22 miliona dinara.